Oh, kako ste nas slučajno zatekli kako čitamo o koronavirusu. Možemo da nastavimo, možemo. Trese mi se telo, opliva me znoj, po život je opasan ovaj virus tvoj. Hitno su mi potrebni antivirusi, na usnama drugim ja ih moram pronaći. Dobar dan, nije nas bilo nedelju dana, sad smo malo žurniji bili. Šta smeš koji kurac? Ali obično kažemo nije nas bilo 3 nedelje, sad idem kao nije nas bilo normalno. Da, to je to, da. Nije nas bilo normalno. Dobro dan, dragi naši, evo nas ponovo sa vama, Goran i ja. Možda Dobro si kaže. Pre svega želimo najmanje ja da vam kažemo, da nosite maske, rukavice i ostale, nemojte se zezati. Jer situacija bez zezanja sad nije zezanje, i nemojte biti društvene neodgovorne, nemojte bacati smeće kao prvo i nemojte biti smeće od čoveka. Morao sam mi to da ubacim, da kažem ljudima. Jer usputama nemojte uništavati prirodu, sve nam priroda da nas vraća. Jer mi smo virus koga ova planeta sad pokušava da... Ne znam zašto je u prirodi ove nacije da moramo da budemo tvrdoglavi, da se mi nešto stalno inatimo, da mi se nešto kao družimo, pa mislimo ono... A nismo se družili nikad je bilo... A da. A kad je normalno stanje svi na telefonima. Pazi, non stop smo na telefonima i sad kao, sad bi da se družimo, to ti je... Hoću šetam kera. Nešto setim Drugog svjetskog rata i govora premijera Velike Britanije Winstona Churchilla, kad je on rekao zbog one operacije Dunkirk, da je ovo najcrnji čas za tu državu. E sad, ovo je otprilike, ajde, naše generacije, najcrnji čas. Ali ne shvatamo mi to još. Pa ne shvatamo, da. Kao što je Drugi svjetski rat bio u to vreme najcrnji čas za ceo svijet, tako je sad ovo. I sad mi Srbi, kao nacija koja je preživjela mnogo tih crnih sekundi, sati i časova. Mi to na svakih 5-6 godina. Pa da, mi smo navikli. I mi sad ne možemo da se iskuliramo i da to istrpimo i da poštujemo sve to što je neko rekao. To je što su nam rekli. Nego mi stalno nešto po svom. To mi nije jasno. Znaš što mi se sviđa? To moram da ispričam jednu zanimljivu stvar. U Danskoj su stavili, na primer, u radnjama, ukoliko kupiš jedan za prskanje ruku, dezinfekcijno sredstvo, košta tipa 5 eura, ako kupiš 2, košta 135 eura. Pa ti izvoli. Pa kupi 2. Jer to treba našem narodu. Prokleto dođe natrpa one, sad možemo da pustimo i klip one žene, na primjer, što nosi. Po 500 kolica. Po 500 kolica, pusti. Jeste li se snabdjeli sve? Vidim, ima dosta brašna ste kupili, tako? Ne, ovo su svakodnevne potrepštine koje jednu četvoročlanu porodicu kojoj trebaju. Ovo nije uopšte po pitanju vanrednog stanja. Mislim, ovo šta se radi, ovo je narod lud. Ne može da se uđe u ovu jednu apoteku, da se kupi običan brufen, da se podignu lekovi. Mislim, čemu sve to? Kad ima svega dovoljno. Evo vidim, kupili ste 10 kg brašna. To vam dosta? Naravno da je dosta. Naravno da je dosta, jer nema potrebe da se gomilaju zalihe, jer neko možda neće moći da kupi ni kilo, ni 2, a kamoli 10 kg. Evo vidjeli ste ženu koja je kupila 30 pakli brašna. To je potpuno nepotrebno. Ali ja želim da mi ispričam 2 smiješne fore. Ajde. Spremio sam ovo pa sam ju upisao. Kako se zove ker u karantinu tokom korone? Kerontin. I još jedno imam, pošto sad ima ona škola na RTS-u. Kako se zove kad propustite čas na RTS-u? U korona. Da se vidi na online nastavi na RTS-u, ono, Activate Windows. Nasred nastave na RTS-u ovako stoji, ono, žena predaje jadna, razumeš srpski, ono piše u Ćošku Activate Windows. To je Srbija i to tako uvek treba da bude. Molim vas, nemojte to da menjate. Šta? Sjajno. Pa nemojte, mislim, što bi plaćali Windows $100? Bukvalno. Danas je najpogodnije vreme za smišljanje raznih teorija zavera, to je meni hit i ja sam sve... A i Srbi vole to. Volimo. Ja prvi obožavam, ja živim na teorijama zavera. Ja po 2-3 dnevno pročitam. I ja u sve verujem. I sve su tako. I svaka jedna drugu potire. Ja ne volim ekstreme, obe vrste.
Ili dođu i kažu, ja ću odmah da se samoizolujem pa ne, pa ti... Sedi u kuću u rukavicama, ne pipa ništa. Pa tebi komšija kašne na prozori i terasica, mala vaza, duno Imam ja komšiju, živi iznad mene. Da. Pa on ako nema koronu, ja ne znam ko ima. Da, a mrzi mi kad dođe i kaže, sad ću ja challenge ližem šipku. Ja, ima to. Liži šipku. Ja sam razmišljao da sprijavim. Lepo rekao Richard Gere za jednu stvar. Richard Gere je onaj glumac, glumio na Pretty Woman. Što su ga zabranili. Walking down the street, da. Ali je rekao lepo, otrova, ako želi da vas nađe, naći će vas. Da li se vi krili ili ne krili, nije bitno. Pojente da se u ovom prvom talasu čuvamo, jer će svaki drugi talas biti, mislim, sve slabiji i slabiji koji svaki virus. Da. Ali on je tek sad zimus preložen, na primjer, svinjski grip. Recimo, da. Druga stvar. Jako me nerviraju ljudi koji misle da se planeta oporavlja sad ovih nedelju dana. To je posebna vrsta ljudi. Ovo su te generice. Stavili sliku kao bistrija voda u Veneciji. Došao delfin. Taj delfin je snimljen, u kanal tamo. Di si tamo išao da se ženiš? Kako se zove nešto? Sicilija. To je snimljeno u Siciliji. Pička. To ne može da se oporavi ne znam koliko, jer to prosto tako. A ne kao zemljivo motač se oporavi, nije bio bolji u narednih ne znam koliko godina, prethodnih ne znam koliko godina. Što je normalno, bro. Da, kaže Bog nam šalje znakove, kao više ako se zemlja oporavlja. Šta pričaš? Sve u redu. Znate kada će to desiti, kad mi izumremo kao vrsta? Kao vrsta. Kao dinosaurus mali, pošto on jeo zemlju, i to je Nemanja lepo rekao. Shvatila planeta da dnevno dinosaurus pojede pola šume. Ubi! Došao onaj, kako se zove, meteorit na sistem. Zajebaniji dinosaurus bio... Jer mi hoćemo da put... Da. Dođu pustiš da je jedu, kreću da jedu ne. Jeste. Hoću da kažem, nemojte se ljudi tripovati, nemojte širiti neke glupe vesti, dezinformacije, to je najgora stvar ovog interneta. Vi ste gore ljudi, bukvalno od onih što pipaju hleb. Gori ste od korone. Ne, penzioneri su šou. Penzioneri kako su čuli, znači nema ih nikog, to je kod Srbina neverovatno. Ništa se ne dešava, penzioner sedi kući. Dođe korona, penzioneri bukvalno pustili zovu nas ulice. Suma sumarom, na primjer ja kako se čuvam, kupim rukavice, izađem na ulicu, stavim masku, ne dišem nikom, ne kašem. Ja bih i inače nosio rukavice i masku, meni je lepo da nosim, da ne gledam ljudi da ne pipam. Jer ja, na primjer, kad šetam, kad izađem, što moram da izađem do radnje, ja rukavice i to, čim vidim da neko ja pređem put ili bar do 6 metara se sklonim, za svaki slučaj. Moje mišljenje o svemu i kako se ja odnosim prema svemu, nikad toliko nisam pravo u životu ruke. Znači, ja operem 2 puta dnevno ruke u vrh glave. Možda kad se umastim od kečapa, kad jedem, pa kad padnem na trenerku, pa skinem palcem, pa ne volim da ližem prste, nikad nisam volao. Ali odmah gledam da omažem na drugu deo trenerke, jer tu je čisto, pa je suva. Tako da nikad nisam ovoliko prao ruke, moja supruga je oduševljena. Znaš šta mene živo zanima? Lik koji je pojeo tog slepog miša, kako se osjeća sad? Pošto kažu da je korona nastala, jedni kažu da je doletela meteorom, a drugi kažu... Metrom? Došla metrom, otvorila se vrata, izašla sa aktorkom. Druga opcija je, kažu što ja verujem više da onaj mali Kinez nije mogao se suzdrži, jer slepe miševi jedu neke bube i mali Kinez nije mogao se suzdrži i pojede slepog miša koji je pojeo tu bubu, lančanu. Ali nije bio dobro ispečen, kažem. Da. I sad mene interesuje kako se osjeća, ako je to istina, mi uzmimo obzir. Kako se osjeća onaj što ga je spremio, pa znam da ga nije dobro ispekao. Ne znam da li je kuvan ili pečen, šta su rekli? Kuvan je jer on jedu supicu od tog slepog miša. Kako se zove, znaš, kao, šta ovo što je spremao tu supu? Da. Kako se osjeća ta 2 Kineza? Stavno rekao, jeben ti zemlju, kud nisam još 5 minuta na jakoj vatri držao, jebo. A možda je u fazonu. A ovaj mali što je pojeo, kaže... Ja sam sjebo svet. Svi ste me zapamtili, vi što ste me šutali u osnovnoj i gurali mi petarde pod uši. Šta nam sledi posle? Šta ti predviđaš? Pa kažu da nam sledi ta neverovatna ekonomska kriza. Kao 2008, možda jača. Sad teorije ko će tu izaći kao pobednik, kao najjači, da li će novi svetski poredak da se događa, da će sve biti isto kao pre. Ja se iskreno nadam da neće.
Ja se baš nadam da će se dosta toga promeniti. Voleo bi da se promeni, viš mi pun kurac ovih Amerikanaca. Ne viš da ih gledam. Zabranit ću na klip. Jer ovo je YouTube platforma, a YouTube je u vlasništvu Google-a, a Google je čije? Američki. Zavalite se udobne u svoje stolice. Ima dobri filmova. Ima dobrih filmova. A ti biraš u kom krevetu ćeš ležati. Da li u svom krevetu ili u bolničkom. I gledajte da kinematografija bude do 2000. godine. Posle 2000. ništa ne valja. Da. Eventualno Gospodar prstenova i Harry Potter. I Hangover jer je Alan smešan. Može da se Uživaj čoveč, imaš svoju porodicu, imaš svoju ženu, decu, imaš sebe, uživaj. Pročitaj Hajduk Stanka i kako se zove da Drinić uprija. Čitaj knjige. Ako nisi, ja znam da nisi. Jer kao, samo znaš da kažeš da je Ivan. Bela griva je dobro. Može Bela griva, dobro. Čitajte dobre knjige, nemojte čitati, ni književnost ne koristite posle 70. godine. Ali ljudi će se početi snalaziti, ako se bolje snalazi nego braći Srbi. Jeste. Mi smo sve preživali, što sam rekao, crni sat. Opet će biti šverca, opet se ide u Slovačku. Jedva čekam, Bog da nas vidi, ej. Pa kad krenem, brate, da valjam Bugarima parfeme, Bog te je. I kožene jakne iz gepeka. Svega. Da. Mi bi da završavamo ako može, mislim, ja sam se malo umorio, ja znam. I ja sam se jako oznim. Pa, ako vi nemate ništa protiv, ako vi možete neki subscribe, like, share, ne mora. Ne mora, ali ako hoćeš, značilo bi nam, ne bi nam ni značilo, u principu nemamo ništa od svega to. Ne morate ništa, aj što to mora? Nemojte ništa. Nemojte ni gledati ovo. Ako stigneš ovde, a kažeš nisi, a mi ćemo znati da jesi. Nemojte komentarisati. Da, nemojte šerovati. Nemojte ni... Kidamo ovaj obrnuti vortex. Šta je ovo, brate, da. Obrnuti vortex razvaljuje. Tako da, eto, vidimo se valjda ako preživimo. Da. Ako ne preživimo, ostaće uspomena lepa na nas. Tu tih 300 ljudi će da nas najde. I 22 epizode. Evo srce od nas. Gasi, ćao, zdravo. Ajde, pičku. Jesmo gasili? Gasimo. Čekaj da ugasi. Evo, sad ćemo.